Pa pomalo, evo ja sad krajem zanima, jebine djelove. Koliko imaš ovaca? Pa ima, malo piko stoje ovdje, onaj, pa bilo je više, ja tu malo ošlo za kurbane, malo ono neko mjanje neko tamo vame tu. Prodala je se nešto dobro. Evo sira, sir je ocu, ali već prodala. Pa ide, jebi ga, ne mera nestati, ovako, što kažu, onaj, evo sad je u zadnje vrijeme, ama se vraća raja, nema, jer ima ljudi naručili po 20 kila, 10, pa da se to nakupi, sad ti ako čovjeku daneš 3-4 kilo, ma ispaštaš. Znam, ja. Znaš kako ja, ide, ja. Ma ide, kako ti je masio svakle dolazi. Ja, ja strani. Onda inače dobar sir svakle. Pa ako je dobar sir, ja ne znam, ali što to... Prva liga sira što sniči, kogod uzme, da, eto, moli 2 kile barem, eto, danas je nekima obećala, barem kaže, kilo moram uzeti, pa kaj sabiram, a kilo je mi moram, i eto obećala. Ma ja, ba, ja ba, šta ćeš? Tako to, da. Bušterije se čuvaju, pogotovo onaj kod ti je radovan. Sad i što kažu i ovce prisušivaju pomalo. Jel da? To više onaj, ono u maju. Dokle još ćeš biti ovdje pa ćeš? Pa bit ću, ja sam i prošle godine bio do 4.11. Pa dobro si bio, ja. No. Eto snijeg, ono počeo ono ko ovako petak. Hladnoća bude, jel da? Pa nije ono hladno, ima ja dobar vikend. Najgore je radi životinje, znaš, onaj, nema niđe niko. Ja bio prošle godine sam, jebi ga vam, gdje sam ja ono u suhom jezeru. Pa nema živije duše, ba morate kažu... Jel Nomer tebi ime? Ibrahim. Ibrahim, ja. I sad, ja sam Nomer, ja. Sad ti kažem, onaj, i malo je rad toga, pa da mi je kakve štale, to skontuo sam ovo, eto, priprema malo na direke, ono... Ja. Tako da, onaj, ali eto, ne možeš ti, ba, onaj. Ne može koja signa zvijeta što kaže. Pa ja nemaš, ti radni prvo vlast snage. Nemaš šta, čirget da ti radi, nema nikoga. Evo, ti moraš sobom to raditi da bi ti nešto uradio. Jasno, inače ne vidi, nemaš šta naći nikoga. Nema nikoga, ne, onda kada da se izrazi nebete nikoga, kreni odijeta se tamo. Znam, ja. Nikoga, ja. Sam znaš iskustva. Ja, tako je to. Pomalo, eto. Tako zase samo. Ma ja nema. E, salamim te, vidimo ajde, se. Ajde, pa vidimo. Živ pa bio. Pa vrati malo ovako odvore. Ako Bog da, eto. Sljedeći put, ako ćemo... Ako Bog da, eto. Ako Bog da, ja. Koja, kuđa, na koji ste ono vikend? Ovo je, ono, uve se kad se, ono, nekad, gdje se Lotkino igra ovdje. Ja. Plus, zove se ovdje Suho jezero. Ja znam, bilo je nekad jezero ovdje. E, tu sam ti ja. Aha. I tu ima dosta torova, tu sam ja, jedini ja. Tu. Ja, dobro, hajde. Glavno, živ bio, prijatno.